Znači oni jednostavno lažu narod. Sa njima je perspektiva Srbije nikakva. Makroekonomsku politiku vodi Dinkić. On je rekao, evo za mjesec dana izlazimo iz krize. Mi tek otprilike ulazimo u krizu. Svaki dan je gore. Milioni ljudi čekaju da se isključi struja. Prema tome napravit ćemo nešto. Drži ga! Dobre! Direktor Veljović, hoću ovdje, ko je glavni za Beograd? Ja sam...